Gospodine Tošiću, ja večera samo čestitam, svima sam čestito i njihovom golmanu i našem kapitenu i našem treneru, da čestitam i vama. Vi ste posejali seme malog futbala u Beloj Palanci, krivac pod navodnicama za ovaj odlični tim koji je večeras oduševio ovde, namučio nas i na kraju, ipak smo zasluženo pobedili. Pa ja čestitam prvo mojim igračima što su večeras dali sve od sebe da dobiju jednog dobrog protivnika koji je isto dao, moram da kažem, preko 100%. Večeras borio se do kraja sa puno motiva, videli ste i sami. Čestitam i njima, ali mislim da zadnje tri utakmice protiv Intersporta, protiv Vranja i večeras protiv ekipe Banjica iz Bele Palanke, igrači KMF Pirota su prikazali jednu prvoligašku igru. Ali su imali i protivnika koji je, da tako kažem, tražio takvu igru. Ja moram, malo pre ste pomenuli da sam ja bio prvi trener kad su osnivali klub, zvali su me da radim i moram da kažem da nosim, da sam se osjećao prijatno dole, da su mi pružili sve što treba jednom treneru, da su momci bili odlični saradnici i iz toga videli ste sigurno ima jedan deo i moj zasluga za ovakvu igru večeras. Hvala ovoj divnoj publici, došli su puno iz Bele Palanke, došli su iz Pirota, uživali su u igri, bilo je napeto i vama što pratite naše utakmice i što puno reportaža ima sa naših utakmica i obećavamo da ćemo se boriti ovako. Na dobrom smo putu. Na dobrom smo putu, kao i ovaj. Moram da napomenem, neću da pričam ništa o suđenju, ali ovo, ovako suđenje na domaćem terenu, možda je bio ovaj faul ovde kod drugog žutog kartona golmana, nije bio faul, nagazio je loptom protivnički igrač. Ali tako olako deljenje žutih kartona i ciljanim igračima, to mora da nas zabrine, tako je bilo i u Vranju, tako i ovde i moramo da se izdignemo iznad toga i da igramo samo igrom, ne igrama van terena, da se borimo i trudimo da uđemo u prvu ligu. Dejan Stajić ostaje Dejan Stajić, pamtimo ga još iz velikog fudbala. Još jednom čestitke. Hvala.